u klubu Jedinstvo, zahvaljujući naravno našem rukovodstvu kluba Jedinstvo i našoj Cici Rajković, predsjednici Udruženja Jedinstvo, da se zahvalimo na mogućnosti da Udruženje Fokus može da bude domaćin karavanu kulture. Posebno nam je čast što želimo večeras sa jednim velikim aplauzom da pozdravimo naše goste, učesnike karavana kulture. Ovo je 3. godina za redom kako smo Udruženje Fokus suorganizatori i domaćini karavanu kulture. Šireći ljubav i misiju kulture i tradicije kroz celu Evropu, naši učesnici karavana kulture će predstaviti i tradiciju, i običaje, i kulturni program, i imat ćete večeras priliku i čast da uživate u ovom divnom programu. Pre nego što završim svoje, želim da pozdravim, sa nama je večeras i predstavnica Republike Srpske, gospođa Dijana, hvala vam što ste došli. Takođe sa nama je večeras i predsjednik ruskih pisaca u Austriji, dr. Viktor Klikov. Herr Dr. Klikov, herzlich willkommen in unsere Verein Fokus. Imam posebnu čast isto da pozdravim članove pozorišne grupe Oaza i da im se zahvalim na prisustvu, našu Nevenu Džaju, predsjednicu. Vama svima hvala što ste se odazvali pozivu, a sada bih dala reč našem predsjedniku Integracionog i kulturnog udruženja Fokus, profesoru Dejanu Radoviću, da pozdravi goste i uzme reč. Hvala vam. Dobro večer, dragi gosti, dame i gospodo. Prije svega želio bih da vas pozdravim, da se zahvalim na učešću i na vašem dolasku, na vašem trudu. Ja sam jedno novo lice ovdje koje je postalo predsjednik, tako kažu, ovog udruženja i velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu da večeras zajedno sa vama dijelim ove divne momente i da upoznam nove ljude koje do sada nisam znao, koji su očigledno veliki ljudi i zaslužuju veliku pažnju. Prije svega gospođa Vesna, koja je bila predsjednica udruženja Fokus, kada je sa mnom razgovarala i kada smo dogovarali moj angažman u Fokusu, rekla je, znaš Dejan, mi radimo jednu, suorganizatori smo jednog kulturnog karavana. Kažem, kad bi Bog dao da više tih kulturnih karavana imamo, mislim da bi neke stvari u našem društvu bile mnogo drugačije, jer skoro sam gledao na televiziji jednog našeg glumca kad kaže, Irfana Mensura, kad kaže zaboravili smo kulturu, i kada budemo naišli na jednoga vođu naroda ili predsjednika, ili kako god hoćete, koji kulturu bude stavio ispred sebe i kome kultura bude parola, onda sigurno možemo da budemo sigurni da smo na pravom putu. Tako da sam ja ubeđen da večeras ovdje, iako ne veliki broj ljudi, oni koji su ovdje su sa toplim srcem, pozdravljaju jedan karavan kulture, jedno predstavništvo. Vi ste pravi ambasadori u stvari, vi ste oni koji predstavljaju naš nacion, naš etos, i vi u stvari pokazujete ko su Srbi. Nisu oni ljudi koji sjede u nekim kancelarijama i u nekim birovima, nego upravo ovakve manifestacije i ovakvi karavani kulture, to je ono što je odraz i slika i prilika našeg društva i što treba da bude propraćeno. A u budućnosti Fokus ima velike planove, naravno, ali ono što će da sigurno bude neizostavno, to jeste ta saradnja koja je započeta, ona će da bude i nastavljena, to vam obećavam, i sigurno u većem opusu i većim mogućnostima, ja se iskreno nadam. Stoga vas još jednom pozdravljam i zamolio bih se prisutni još jednim velikim aplauzom da kulturu prije svega pozdrave. Da vam se zahvalim na vašem trudu i nadam se da ćemo večeras svi zajedno ovdje uživati u vašim manifestacijama i našim prisustvom, i dobro nam došli i bolje vas našli.
Sada bih pozvala profesora Petra Gojkovića, koji je idejni tvorac Karavana kulture, kome se od srca zaista zahvaljujemo i ta divna saradnja je počela sa našim rečima, sa našom zajedničkom saradnjom, gde smo zajedno bili u Beogradu na konferenciji za medije, pa profesor, evo izvolite i hvala vam što ste večeras sa nama u Beču. Puno na spajanju svih nas koji smo sposobni da obrazujemo decu, da naši školski centri, da li su van granice ili u matici, budu zaista aktivni, da roditelji vrate svoje deci poverenje, da deca dobiju poverenje u svoje roditelje, da škole malo više rade na tome, da deca zaista vole i tradiciju srpsku i ono što je najvažnije, a to je svoj dom, svoju porodicu. Jako je teško upravo to postaviti kao cilj uopšte srpskog naroda, da vratimo ono što smo mi, recimo naša generacija, imali to u svojim kućama. Zato smo mi ovde i napravili jednu manifestaciju koja je posle 20 godina manifestacije Dani Srbije i srpske kulture u Parizu zaživela poslednjih nekoliko godina, jer stalno pričamo da hoćemo u Evropu i da Evropa još uvek bira hoće li nas pustiti ili ne. Ja kažem ne. Vi ste ovde pravi predstavnici Evrope. Vi ste odavno već, da kažemo, najveći grad srpski u Evropi i dokazali ste da postojimo i čim su naši domaćini zadovoljni vama i vi ste sa njima. Ono i treba da se praktično na taj način i sabira. Svi Srbi gde god da žive, da li su u Francuskoj, Engleskoj, Nemačkoj, Italiji, Švajcarskoj, Švedskoj, mi smo narod koji mora imati prijatelje. Prijatelji se gaje, a mi ćemo kao karavan kulture da prođemo sve evropske zemlje gde god da su Srbi u rasejanju. Zato smo mi napravili jednu veliku, da kažem, manifestaciju koja zaista prođe 10 do 15 gradova širom Evrope. Sa nama su, evo, kao što vidite, ljudi koji su došli iz Riđice, pored Sombora. Oni dale naše vino, izvanredno naše vino. Ukoliko želite da probate, ukoliko želite da kupite neku od tih flaša, njima će biti drago, jer vi bukvalno dobijate nešto što je došlo iz domovine. Iz Orašca nam dolazi naš dragi Vlade i njegova prijateljica. On je u stvari jedini u, da kažemo, udruženju ženskih rukotvoričara, pa ste jedini muškarac sa šajkačom. To je već posebna priča. On će vam ponuditi sve ovo što je oko njega, a to je ono što je najoriginalnije iz Srbije. Tu je naša novinarka Nikićka koja je došla iz politike da prvi put za magazin bukvalno napiše koliko je značajno da nikoga ne zaboravimo u svetu. A vi znate šta znači politika. To je jedini, zaista jedini list kao i RTS koji zastupa sve ono što mi godinama radimo. Sve rubrike su otvorene za narod koji se nalazi u matici i bilo gde u svetu. A to je ono što mi želimo dalje. Naše prijateljice takođe su došle iz jako zanimljivih krajeva, ali mi ćemo to posle da vam predstavimo kroz program svih naših književnika koji su krenuli sa nama. Znači, u pitanju su književnici, poete, pa ćemo zajedno da čitamo pesme, da zajedno pokažemo ljudima šta znači pisana reč, da bi isto tako u nekom trenutku dobili ono što je bitno, fokus. Mi se fokusiramo svi na istu temu. Fokus je organizacija koju ste vi poveli i hvala vam što ste nas ponovo primili, zato ćemo mi da se fokusiramo na jednu lepu priču o našoj tradiciji, pa zato zove moj bend, trio Petra Gojkovića, moj Arsa, Luna i nakon toga naša velika zvezda zauvek, to je Madame Piano.
nešto tradicionalno. Ovo je pojam samoobrađena na evropski način. Znači, svi je prepoznaju po svetu upravo na ovaj način, a mi nećemo zaboraviti. Sljedeća kompozicija je vama sigurno jako poznata i uživajte u njoj, jer je napisana za sva vremena, a ja sam inače prošle godine sa mojim sastavom Silvim Koncem proslavio 40 godina, a ovo je večna melodija koja se svirala još u 19. veku, upravo ovde u Beču. uz kompoziciju Svilen konac vidjeli ste izuzetnu jednu
revijsku pojavu koju je pripremila naša mlada umetnica, već vrlo poznata u Srbiji, a pogotovo u Evropi, Marija Ivanković iz Šapca. Ona je... Zaista izuzetna prilika. Još jedan krug. Evo odmah. Sad idemo jednu laganu verziju, polako da se potrudimo.
Verujte, danas sam jedno čekao da snimam u Beč. Malo nam je bilo preko glave Nemačke, ali lepo se osjećam, iako je ovo kišno, teško veče, a mi smo s vama. Koliko god vas ima, puno vam hvala. Puno vam hvala. Nastavit ćemo s onim što je nešto najlepše i što ostaje za uvek, a to je ono pisana reč, knjiga, to ono što treba prenesemo mladima. Kada dobiju bombonjeru, poješćete. Kada dobijete cveće, ono će se osušiti. Kada dobijete knjigu, ona ostaje za uvek. Molim moje drage, pre svega da kažemo prijateljice, da dođu i da jedan po jedan sebe predstave i pročitaju vam šta sve zaista rade svih ovih godina u Matici Srbiji pišu nešto što je najlepše. Izvolite. Dobroveče svima. Radosti smo i po ovom dušovitom danu što smo... Ovako? Može ovako? Jel me čujete? Srećan sam što sam ove dušovite večeri u prilici da budem zajedno sa vama i da vam predstavim knjigu koja je objavljena 2002. godine. Zove se Zvezda među zvezdicama, Mina Karadžić. Vaša nekadašnja sugrađanka. Naravno, svi znamo ko je Mina Karadžić, rođena je u Beču 1828. godine i ja ću pročitati jedan deo s početka knjige. Mina je rođena u Beču 1828. godine. Bio je mesec jul, vedar i toplo, u baštima su mirisale ruže, širile se hortenzije, rascvetavao se turski karavan. Mina već odrasta i obilazi kuću u kojoj živi, otvara oči, izvinjavam se, ona trči na sobi, pa desno pored velike sobe, pa do sledeće, one sa dvokrilnim vratima utrčava u sobu do stola i uleće pravo u očevo krilo. Otac je mazi po kosi i govori polako, Minka, polako. Blokne se smiruju, treperi samo još jedna, ona nemirna, tihu svesni obraz. Mina podiže glavu i gleda šarenilo očevog stola. Ne zna kako se zove sve to što se na stolu nalazi, ali raspoznaje tek nekoliko predmeta. Ne zna čemu služe, ali zna da im se dopada i da je privlače. Ušuškana u očevom krilu, okom prelazi s jednog na drugi predmet, mnogo ih je. Mastionica, pera, pijač, sat, pritiskivač za hartiju, peskaonica, pečat. Mina još uvijek ne zna čemu služe ovi predmeti, ali je i dalje privlačen. Ona prstom dotiče mastionicu i umiljato zamoli oca. Samo jedno slovo, jedno jedino. Otac se smeši, stavlja papir ispred nje, strpljivo čeka da Mina umoči pero u mastilo, da oslušne zveckanje pera o staklene zidove mastionice, da se okrene ka njemu i važno kaže: jel čuješ? Mina čeka da prenese pero do papira, spusti ga na njega i gleda kako nastaje to jedno jedino slovo. Tačka, crta, mrlja. Još jedna tačka, mrlja, crta, dve mrlje. Slovo, oglašava se Mina i pljeska rukama. Otac se zove Vuk, a Mina se preziva Karadžić. Koje uglavnom, u stvari isključivo objavljuje knjige za decu i ovaj bilo u ediciji znamenite Srpkinje. Ja sam imala čast da izaberem Minu Karadžić, inače sam po zanimanju germanista, završila sam nemački jezik i književnost,
tako da su mi bili dostupni izbori i od mnoga saznanja o Mini Karadžić zabeležila sam u ovoj knjizi. Mina je bila desna ruka svom ocu. Želela bih još da kažem da sam bila presrećna što mogu u ovoj knjizi da objavim i neke detalje koji su manje poznati širokoj javnosti. Uglavnom smo svi o Mini Karadžić znali kada je Zdravko Čolić napisao, i to je bilo dobro, u stvari ne napisao, nego otpevao pesmu Pevam danju, pevam noću, pevam sele sve što hoću. Onda je porasla Minina popularnost, mnoga deca su dobijala imena u Srbiji Mina i to je zaista lepo, ali se malo znalo o Mini kao desnoj očevoj ruci. Ona je bila njemu od velike pomoći, sarađivala je sa njim, prevodila je znajući dva jezika, s obzirom da je bila dvojezična, od majke Bečnike i oca Srbina, podjednako je znala dva jezika, slikala je, bila je zvezda slovenskog bala koji se održavao ovdje uz pomoć kneza Miloša, koje je, čini mi se, poznato godinama. Vodila je kolo u Srpskoj narodnoj nošnji, predstavljala je Srbiju, predstavljala je i svoju Austriju, Austro-Ugorsku, odnosno oblačila i balsku haljinu i tu narodnu nošnju sa fesom na glavi. Bila je zvezda tih balova, udala se, dobili su sina i negde imala je burnu i srećnu mladost. I koliko je ta mladost bila puna srećnih događaja i lepih stvari, toliko je njena kasni život bio veoma tragičan. U 31. svojoj godini sve se okrenulo kod nje, umro je njen muž, ona se seli, vraća se za Beč, u porodičnu kuću, ubrzo umire njen otac. Malo posle toga umire majka, onda se Mini dešava nešto što niko nikome ne bi poželeo. U 19. godini umire njen sin Janko, za njim umire njen brat Dimitrije. Ona u tom trenutku više nije imala o kome da brine, nije imala čemu da se raduje. Međutim, ja bih htjela da pročitam samo jedan mali pasus, mislim da neću se pojavljivati drugi put. Mina je bila bogata. Kroz život je išla sa dva imena, dve vere, dva jezika, dve zemlje, dva sveta. Ta dva Minina sveta spajala su se i preplitala čitavog njenog života. Kroz oba sveta koračala je uzdignute glave, sa rukama punim talenata i dobrote. Čega god da se takla, dobio je neki novi sjaj, bivo je bolji, puniji i lepši. Dobroveče, dragi prijatelji, ja sam Dragana Tipsarević, bibliotekar iz Kraljeva, dugogodišnja sam direktorka biblioteke u ovome gradu, koji ima privilegovanu geografiju, blizinu manastira Živče, jedna od naših najvećih svetinja. Moj posao bibliotekara na neki način je obavio i naš dragi profesor Petar, koji vas je podsjetio da je knjiga u odnosu na sve druge darove koje možemo nekome pokloniti najznačajniji dar. A mi smo iz ovog grada, iz carske Vijene, 1847. godine dobili najveći dar koji može dobiti jedan narod, odnosno tada je dobijen Rat za srpski jezik i pravopis, kako je svoje kapitalno delo nazvao Đura Daničić, na osnovu toga što je te godine Vuk Karadžić objavio pismenicu srpskog jezika, nastavljajući neprolazno delo Svetoga Save koji do danas traje, ali da bi sve to dobilo potvrdu, bilo je potrebno da Branko Radičević objavi svoju prvu zbirku pesama na narodnom jeziku, a Petar Petrović
Stojanović Njegoš, možda najznačajnije delo na srpskom jeziku, Gorski vijenac. Šta danas, posle 150 godina, možemo učiniti da sačuvamo taj jezik? A kako je Vuk govorio, dokle živi jezik, živi i jedan narod. Pa i dalje ću reći ću još jednu rečenicu Vuka Karadžića. Neka svako učini ono zašto je kadar i narod neće propasti. Matija Bećković, naš savremenik, svakako najveći srpski pesnik, kaže u jednom stihu: jezik je kuća i kućište. Ko ima jezik, sve ima. Znači, uzmite knjige. To je jedina poruka koju ja kao bibliotekar mogu reći. Još bolje ako su te knjige pisane ćirilicom. Podsjeća nas da je knjiga društvo koje ne može da zameni ni jedno drugo društvo. Da je po Ciceronu bogat onaj koji ima biblioteku i vrt. Da je Borges, najveći bibliotekar, najpoznatiji na svetu, rekao je: knjiga nam na neki čudesan način pruža mnogo sreće. Beskrajno sam zahvalan na tome danu. Hvala vam što ste nas ovako primili. Ja bih naravno kao bibliotekar, mi mnogo ćutimo, pa onda kad dobijemo priliku da pričamo, ne možemo da završimo, ali tu su drage koleginice koje jedva čekaju da vam se predstave. Evo, prvo ćemo čuti novinarku Politike, Mirjanu Nikić. Izvolite. Dobroveče Beču i našim građanima u Beču. Veliki pozdrav iz našeg lista Politike koji je uvek pratio ono što vi radite. Ja sam sama više puta pisala o našim ljudima u Beču i ovom predivnom gradu, srcu austro-ugarske arhitekture i monarhije, nekada kasnije grad umetnosti. Hoću da kažem da bih volela da sarađujemo još više i da vam se zahvalim što ste od kako sam ušla kao novinara Politike predivno dočekali. Zato vas zaintrigirala, da ne bih odužila, pročitat ću samo kao mamac, kako to mi novinari kažemo, početak jednog poglavlja iz knjige koja se upravo bavi životom našeg čoveka u inostranstvu i njegovim preispitivanjem da li i kako da se vrati posle 30 godina u Beograd, u tom trenutku pokriven koronom. Međugradski vozni red pojavi se odnekud u njegove glavi. Kopa kočani, a onda i zbog opštite uslovi za prevoz patnici. Baš patnici, svi kojima se desilo da budu parčići slomljenog ogledala u sopstvenoj svesti, bivši stanari sna o velikoj zajednici jugoslovenskoj državi. I 1000 njega u većim i sitnim komadićima, koji je odjednom zabrška što u baštiću tišinu nije inače remetio ni insek na vodi sopstvenog bazena. Hvala. A tako sam ovih večeri čitala svoju poeziju koju uglavnom zovu kosmička. Sada ću to zbog ljubavi koju ste nam ovde pružili za vas učiniti i pročitat ću, eto, moju najnagrađeniju pesmu koja je inače ljubavna. Pad. Padam gledajući ti ruke, sapletena o nemir, grimizne mi haljine, podrhtali potpetica zvucima snažnim raznesena, kao čovek koji u snu vidi sebe kako umire. Da bi me ti podigao i poveo me napokon u dan koji čekasmo noćima. Hvala. Za vas još jedna snažna poruka, pošto ovdje ima i mladi koji su lepo dočekali, slikali smo im, da imam oca i sina, postelju snažnu, ljubav vetrovitu, planinu snežnu i more bez obala. Eto, toliko za vas.
Za mene sledi pesnikinja i slikarka Danijela Milanova. Koliko lepote ovde, koliko potvrde da ustanove ne čine zidove i zidine, već čine ljudi i njihova pozitivna energija. Verujte mi, kada smo stigli i kada se autobus zaustavio i kada ste nas onako sa kišobranima sačekali ispred udruženja, nama se i plakalo i pevalo i ta vaša želja i dobra namera i to vaše veliko srpsko srce u grudima i ta želja da nas ugostite i da nam bude divno, to nema cene i to je dragocenost. Hvala vam što postojite, divni ste i volimo vas. A evo, ja želim i ovo, sad mi je palo na pamet i mislim da je pravi trenutak uz ovu zahvalnost vama, da pročitam poruku koju sam dobila juče od predsjednika opštine Malo Crnića, Mališa Antonijević, koji naravno zna da je direktorka biblioteke ovde. Napisao je: uživajte i lepo se provedite. Pričajte svuda o nama i našoj Srbiji. Jedna mala, prkosna, ponosna i miroljubiva zemlja i u njoj još manja opština divnih i poštenih ljudi, Malo Crniće. Veliki pozdrav za naše ljude u Beču. Sada, mnogi me znaju i sa mnogima sam prijatelj, otud i ovoliko emocije. Za one koji me ne znaju, zovem se Danijela Božičković-Radulović, potpisujem sa Danijela Milanova ili Milanova na svojim knjigama, na slikama koje su izložene tu na radijatoru, pošto ste vi nas ugrejali emocijama, eto slike da se ugraju. Ako vam se neka jako dopadne, može da postane vaša. Moja drugarica će vam podeliti katalog, ali te cene zanemarite, cene su na pola. A inače sam i član Udruženja književnika Srbije, Matice srpske, likovnih umetnika Petrovca na Mlavi, ali sve to, da, najvažnije meni, a i svetu, što sam majka 3 dece, ali sve to naravno može da se nađe na Wikipediji. Ono što je najnovije kod mene je da imam najnoviju 12. knjigu, to je roman koji se zove Buran život jedne bibliotekarke, što je na strani 68 i autobiografski je naravno. U Srbiji sam upravo u promocijama, do sada sam imala 11 promocija po bibliotekama i mogu da vam kažem da je digao prašinu jer u njemu su između ostalog opisane i neke poznate ličnosti vremena čiji smo i mi savremenici, počevši od Dobrice Erića preko Mirjane Bobić-Mojsilović, Vanje Bulića, jednog vladike Braničevskog Ignjatija, onda Veselina Šljivančanina i još nekih jako zanimljivih ljudi, ima ih 30-ak i to su neke situacije, trenuci i sentencije koji nisu bili poznati, dok ih naravno nisam zapisala, a oni su prošli kroz tu biblioteku koju sam ja dugo godina vodila u Petrovcu, sada sam u Crniću, a moja lična karta može da izgleda. O meni pričaju da sam Vlajna. Oni koji ne znaju ko sam. Ma nisam. A možda bi mogla i da bude. Što da ne? Mojare fromosa kuoki negri, čego jesk mndram ja, kažu. Opasne smo mi, vlaške žene. Zavedemo svakog muškarca i on prestane da razmišlja o tome šta je bilo i šta bi moglo da bude. Živi. Samo za trenutak. Da postoji, da bude tu i da voli. Kažu. Kloni se Vlajna opasnost, je to u njene krv natopljena lepljivim rečima, slatkim poljupcima, medenim uzdasima. I sve to vezano u čvorove i bačeno niz reku. Pa kažu to one koje ništa ne znaju o tome, one koje ne prepoznaju trenutak i ne znaju da vole. A magija
Magija. Ima je. Ima je kod vlaške žene. Ali magija nije u kolačićima, končićima i čvorovima, u bajalicama, predmetima i simbolima. Magija je u uzdrhtalom srcu, nežnom poljupcu i nasmešenom uglu njegove usne. Ljubav, ljubav, ljubav! To je magija Vlajne, kao i svake druge žene, ali one prave, tebe i mene. Hvala. Ovo će nam postati tradicionalno, kao što je naša Mira u trenutku, pa šta da kažem, mi smo ipak omađijane vašim aplauzima, zaboravila mene da najavi. Evo ja želim da najavim svoju divnu drugaricu, cimerku, fantastičnu pesnikinju i književnicu i jednog dobrog i srčanog čoveka, Gordanu Srećković. Izvolite, draga. Svima u sali, dobroveče. Mi smo se skupili iz svih krajeva Srbije. Imamo ovde Vojvodinu, Kikindu, Sombor, Valjevo, Kikindu, Beograd. Ja sam rođena Kragujevčanka. 30 godina sam živjela u Holandiji, od 2015. sam se vratila, u Srbiji sam. Tako da nas ima i svi krajeva. Da, zaboravila sam, Kraljevo je tu sa nama. Tako da uživajte, nadam se da će naš program ovo se dopadne. Mani eleganciju. Mani eleganciju, tvoju dominanciju, foliraš samo aroganciju, fišmiriću, baš si pri piću. Zar nisi dasa da bez glasa, pogledom jednim srcem svladaš, bez keca u rukavu, igrom da vladaš, i na putu od tebe do mene na kolena da ne padaš. Ja sam ta dama što može sama plakati celu noć i dan, a kad se srca ljubavi takne, sve da postane ružan stan. Zaigraj sa mnom partiju šaha, matiraj me ako si bolji, život je borba kao u ringu, prepuštam se evo tvojoj volji. Hvala vam. Nadam se da ste uživali ovim našim divnim pisanim materijalima. Zaista, verujte mi, opet kažem, to je nešto što ostane za uvek. A neko ko želi da ima i jednu originalnu sliku večeras iz Srbije, može kod našeg Dobrice da dobije jednu od ovih divnih slika sa motivima Srbije. Dobrica je naš slikar isto iz Beograda. Ima specijalnu čast, a verujem da mnogi znate ko je Madame Piano. Znači, najavljujem jednu divnu osobu koja mnogo godina unazad pravi jednu specifičnu melodiju i specifičan način pevanja, a pritom je duša čoveka i to daje kroz svoju muziku. Izvoli, draga moja. Dobroveče svima, dragi ljudi. Nadam se da ćete uživati sa nama kao što i mi večeras onako zaista istinski uživamo sa vama i u vašem društvu.
Ustraj,
će biti cveće, mlado i zeleno, mlado i zeleno. Moje srce, moje srce, jadno i červeno, jadno i červeno. Merak imam, merak imam, na prvo komšije, na prvo komšije. Aman migune, druga se prosije, druga se prosije.
kod naše vinarije nalaze se CD-ovi sa mojim najnovijim albumom, koji je rađen sa jednim mađarskim sastavom mađarskih cigana. Jedan izuzetan album na kome se nalazi i pesma I mene manjka jedna ima, tako da moći ćete i to da kupiti. Моя любовочка, моя, люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Это упрятал ты обещал, и ничего, конец этой строки. Моя сердечко, ты его собирала, зачем ты шиешь писать о свече? Моя цыганочка, моя цветяночка, моя любовочка, милая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Где-то распиши, чего это подзвей? Сухой реки, сердце самогнется, мои песенку, а который нет. Моя цыганочка, моя своячка, моя любовочка, милая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду про черные глаза. Чего-то ты сидишь, меня родители откуда ты леса, и на месте, потому что затупала. Моя цыганочка, моя светяночка, моя любовочка, милая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Я утану, ты меня обещала, и не щеку, конец этой стихи. Моя сердечко, тихо замирая, зачем ты шиешь писать о свечи? Моя цыганочка, моя светяночка, моя любовочка, милая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Ай-ля-ля-ля, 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 ай-ля-ля-ля. Цыгане любят песни, а песни прости. Цыгане любят песни, песни ударные. Любят цыгане, любят цыгане, любят цыгане, цыгане любят чури. Цыгане любят чури, чури дорогие. Любят цыгане, любят цыгане. Цыгане любят кони, а то не прости. Цыгане любят кони, Кони вора.
cigana Jana, mama, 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 ljubi cigana Jana, mama, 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 ljubi cigana Jana. Cigani ljubljat vina, ali ne lijepa stina. Cigani ljubljat vina, gruzijska razvina, mama, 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 ljubi cigana Jana, mama, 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 ljubi cigana Jana, mama, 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 ljubi cigana Jana, mama, mama, mama. Cigani ljubljat gojca, ako te lijepa stijeni. Cigani ljubljat senki, senki za mladije. O mama, mama, ljubi cigana Jana. O mama, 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 ljubi cigana Jana. Спасибо. Sad imam čast i zadovoljstvo, s obzirom da smo ovde od naših domaćina, pre svega Fokusa i naravno Put jedinstvo i verujem da će ovo biti sad jedna priča koju ćemo raditi zajedno nadalje. Pa pozivam da nam se pridruže u programu Biljana Stojišević, Dragan Perišić, Milana Mikaleto, Pionera Paunović, tako, i Nataša Bajković. Verujem da sam dobro pročitao, pa sad, evo izvolite, i vi se uključite u ovo naše veče. Ja mislim da smo dovoljno podgrali atmosferu, tako da samo vi nastavite sa vašim izlaganjem. Izvolite, prijatno. Dobroveče i od mene, kao domaćina večerašnjeg karavana kulture koji nam je došao u gostima. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast da sam baš večera sa vama ovde. Znam da me svi znate, ali za one koji me ne znaju, ja sam Biljana Stojišević, član udruženja Fokus. Između ostalog, ponekad napišem koju pisanu reč. Večeras iz moje prve zbirke pročitat ću vam pesmu Čarobna reč. Čarobna reč. Volim te samo povremeno, onako usput, ukradeno, između dva otkucaja srca, između dva sunčeva zraka, između dve kapi kiše. A mogla bih više, a mogla bih više, a mora i da se viš. Ljubav, šta je to? Zbir mojih emocija, gde sam to opet pogrešila? Čarobne reči ja više nemam, koje bi mogle nas da vežu. A jedno sigurno znam, i gvožđe i svila mogu isto da stežu. Hvala vam. Drago mi je da sam ovde u okviru manifestacije kulturnog udruženja Fokusa
koji širi ljubav i kulturu. Čitat ću vam ovu pesmu, ja sam Dragan Perišić, čitat ću vam ovu pesmu koju sam danas napisao povodom nemilih događaja u Srbiji. Pesma se zove Tihujem večno. Tihujem večno dok bol razara grudi, jecaj oduzima dah. Nesnosnoj vatri u zadnjem letu našem detetu. Tihujem nesebično, s korakom tuge, s tišinom obaskom. Zavrela krv, istopi mladost, nepovratnu dečiju radost. Tihujem s nadom da je ovo zadnja kap u ambisu nepovrata. Tihujem u oku što truje dan, krijući crvena bedra, oduzevši mladosti san. Tihujem sa slikama, brišući četno nevinu rosu sa usana. Tihujem za novi dan, potkovan opomenom novom pokolenju za dan. Dobro večer. Ja se zovem Milena Savić-Mikaleto. O meni možda još niste čuli, ali čućete, ja sam od Svetom mladosti. Počinjem. Mnogo su ozbiljni ovde svi. Ja sam htjela nešto ozbiljno da pročitam, ali previše ozbiljnosti, pa moramo malo da se našalimo. Pa ću ja jednu moju pesmu, nadam se da nisam izgubila iz glave, malo šaljiva. Zove se Obla. Baš sam jako sretna što volim da jedem. A i što pojedem baš mi prijanja za kukove, oble, ali i za prsa. A ne kao neke jako tanke žene. Nikad ništa ne jedu jer su zanesene da su tako lepi. Meni stvarno smeta ta večna dijeta. Hoću, brate, da zaspim sa punim stomakom, pa mi noge telo jedva da i nose, ali se stalno teši da sam tako lepa, a neko te gospe što su jako posne ne mogu da zaspu jer im krče creva, a želim da cjadni istu pesmu peva. Daj meni posla, zbog tog i postoji, ali ne baš toliko jer se posla bojim. U debelih uvek nekog posla ima, nikad kraja nema do đavola s njima. Daj mi brećeljade, malo umereno, da se ne premorim, da pomalo radim, a malo odmorim. Hvala. Dobro večer svima i dobro nam došli. Wiedział żniewa, kosówka devojka. Wiedział żniewa, majčice, kosówka devojka. Wiedział żniewa, majčice, kosówka devojka. Ječam
Živjeli. Dragi prijatelji, a sada mi dozvolite da pozovem doktora Viktora Klikova i doktor Klikov, können Sie bitte kommen? On će vam odrecitovati jednu pesmu na ruskom jeziku, jer je predsjednik inače ruskih pisaca u Austriji i velika nam je čast da je večeras sa nama. Hvala, Vesla. Я каждый раз радуюсь, приходя к вам в сербскую общину. Вы, по-моему, единственная страна, где стихи, песня и песня. Одним словом названо. Это о многом говорит, у вас сегодня стихи такие же, как песни. Ну, я прочту вам небольшое стихотворение. Вы, конечно, знаете знаменитого русского песняка Александра Сергеевича Пушкина. Ему здесь стоит памятник в Иверлам. Это вот маленькое такое шуточное стихотворение. Пушкин веет, бронзовый Пушкин, который уж год по Вене гуляет, он в Вене живет. Австрийские дети с ним в прятки играют. Родители рядом, о, это гадают. Но, может быть, Пушкина кто-то и знает, и сказки его своим детям читает. А Пушкин, наверное, к Вене привык. Он тросточкой венцем приветливо машет и, кажется, сказку сейчас им расскажет. Хвала. Spasibo большое. Ja želim da pročitam jednu pesmu od naše članice udruženja Fokus Nataše Pajković, koja je nažalost sprečena i ne može večeras da prisustvuje jer joj se kuca razbolela pa je otišla i zamolila me da iz njene knjige Da li se i to ljubav zove, da pročitam jednu njenu pesmu Upoznavanje. Zaviri u moju dušu gde mirisna spava lepota, bistra kao izvor vode, ispred nabujele reke života. Pogledaj kroz moje oči, kao kroz sjaj zvezda, u njima sve rajske ptice svijaju svoje gnezda. Priđi do mog srca, ljubav se u njemu skriva, kuca u ritmu melodije i večne snove sniva. Pročitaj na mojim usnama uzdah pesama koje se slute, satkane od nežnih osmeha i reči što tišinom ćute. Hvala. Nataša Pajković je naš član udruženja Fokus i ona je za ovo večer u čast dolaska i kao domaćini uradila jednu divnu sliku koju želi da pokloni karavanu kulture u ime naravno udruženja Fokus. Pa evo ja pozivam predsjednika udruženja profesora Dejana Radovića da uruči profesoru Petru Gojkoviću ovu sliku kao simbol ljubavi, mira, prijateljstva i spajanja mostova prijateljstva između nas. Hvala vam lepo, a sada profesor Petar Gojković. Profesore, jesmo završili s programom ili ja nastavljam? Nema
Uživali ste malo pre u svim ovim dosadašnjim našim delovima programa. Mogu vam reći da ovo zaista prelepo. Evo, možemo otičiti time i ja se nadam, bit ćemo u našem stalnom kontaktu, da ćete biti moji gosti u septembru mesecu. Imamo od 28. septembra do 3. oktobra jednu veliku zaista manifestaciju koja je retka u svetu, a to je Svesrpski sabor književnika, izdavača i turističkih motiva. Razmislite o tome i mi ćemo se dogovoriti da i u Parizu budemo zajedno. Posle Beča, Pariz-Beč, verujte mi, dva divna grada, dva velika srpska grada. Mi smo odavno u Evropi i verujemo u to. A sad uživajte uz jednu od najlepših pesama koju sam snimio sa mojim sastavom Svilen Konac još pre 40 godina i zapevajte sa mnom. Vidjet ćeš krajeve druge, ponesi odavde jedan cvet. Nek svi vide, nek zna ceo svet. Ovo je Srbija, ovo je grobovi ratnika i starog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika
Da
već opalo je i pravde nema u suštini zna. Na mome srcu, u mojoj duši, još uvek nada večita su. Još uvek vlada večita su. Ah, idi u svet daleki, mira ti želim na putu tvojom. Ništa sreća zaboravi na me, zaboravi sve. Kada ti bude ništa sreća zaboravi na me i zaboravi sve. Pošto je kišno i hladno, nemamo čeza, vi ste zaigrali kao nekada u ovom gradu kada je stvoren prvi bal svetosavski. Vi ga imate ovdje u Beču, mi ga imamo u Francuskoj. Vratite se balovima, vratite se ovoj lepoj melodiji, a mi idemo kroz Vojvodinu da čeze malo povezamo. Slušajte, uživajte i pevajte s nama. Kada padne prvi snijeg, kada padne prvi snijeg, preko noći glad, dale nas, pa se sakam noći dan. Ja uprek konja dale nas, ja sam kreće to. Dovršeno sreće ja. Ako ostaviti pitanje, Svaku tragi opna, da li poznam ime, nijedno se ne vraća. Svaku tragi opna, da li poznam ime, nijedno se ne vraća. Bila ona plavuša, sveđeka ramuša, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, sveđeka ramuša, svaku ženu volim ja. Da zna zovu rada, zovu rada, koju dragu ljubim ja.
te je vremena danju noću karavanu dogodani patilja auto napred govoru nije kući i zemlja Pijan kući idem ja. Hvala lepo, vidim da je atmosfera još gore otišla. Super, idemo sad malo opet stihova, pa malo pesme i onda da malo nešto pojedemo. Znate ono, svaka ptica pevala, pa posle ih repala ako nije i lepila. Zahvaljujem se profesoru Petru Gojkoviću koji je došao na ovu ideju da nas okupi. Naravno, drago mi je i da je novinarka politike Mirjana Nikić sa nama, velika profesionalka i neko ko prati naš rad u dijaspori, pa ćemo verovatno imati prilike da i u najčitanijem listu Politika vidimo nešto lepo i jedan divan izveštaj iz našeg kosmopolitskog Beča. Hvala Mirjana što si tu. Velika je stvar kad se nađete u jednoj prostoriji gde veliki broj dece vežba, a to je naš klub Jedinstvo, najstariji klub u srpskoj dijaspori i želim da se zahvalim njegovoj predsjednici Cinci Rajković što je ugostila ovaj veliki broj kulturnih posrednika ne samo iz Srbije nego iz različitih delova sveta. Pošto je ovde jedno večer gde imamo i promociju pića i hrane, ja ne bih mnogo da dužim, a želim da vam se svima sunce iz oblaka plavo javi, dan počinje sa osmehom na livadi i u travi. Ne pitaj me zašto volim u Srbiji sve što diše, zašto sanjam familiju, vetrove i hladne kiše. Otići ću u Beograd da pronađem mir i sreću, sa Avale da posmatram reke što sa ušća kreću. Hvala. Vilhelmina Karadžić na toplim rečima. A mi da najavimo jedan događaj 17. maja je gradski fest u restoranu Beograd, pa ko bude imao vremena i želi da posjeti restoran Beograd, znači 17. maja od 17-16 časova. Znate kako imate muziku besplatnu, neko učešće, akontacija i to je to. Hvala vam još jednom što ste se odazvali pozivu, hvala Karavanu kulture, želimo vam lepo, prijatno večer i večeru, konačno, evo, nek vam je prijatno. Živeli!